емісії «Підання новин» работает Эльдар Кутанасиевич разговара о Саурошем Станичем, о турбулентном отношу измежу него и Анели Ахмич. Уроши открыл, да Анели имала са ожененим човеком нешто током лета, да он чекао поред автомобила 20 минута, како би она завршила све што има. Уроше, како гледаш раскол између Слађе и Анели? Питао је Дарко. Ја сам у Слађу сада зато што је она била прошлу целу сезону. И Анели није замерала Слађи када се дивила Стани, дружила се са Мајом и тако даље, а сада када јој Слађа није потребна, она је шутнула. Ја да хоћу да певам, њој би певао на G класу навикла, рекао је Урош. Зашто, какве везе имају G класе, упитао је Дарко. Ja to nikada nisam hteo da odam, ali morat ću. Ona je upoznala njega na žurci. Posle smo otišli do pekare da jedemo i ona je ostala sa njim u kolima. Imala je neke kombinacije, to je oženjen čovek. Zove se Mitke, on je iz Švedske. Ona ima u telefonu slike kako se ljubi sa njim, a na sve to sačula sa Alibabom preko lažnog profila. Ja sam pokušao da je odmaknem od tog oženjenog čoveka, ali to nije tema, rekao je Uroš pa dodao. Ona je zamerala Slađi druženje sa Enom, a posle se ona pomirila sa njom. Na toj žurki sam joj rekao da se ne miri sa Terzom, jer joj je vređao dete, ali ona je bila pijana i nije marila za te stvari. Prešla je i Eni preko toga što je rekla da je svašta nešto. Ovako nije bila prošla sezona. Videli smo kako se ponaša na žurci. Aneli se ove godine srozala do dna, rekao je Uroš.